Dugo se smatralo da su to ljudi koji besmisleno traće vreme za kompjuterom, povučeni, zatvoreni, otuđeni. Onda su se pojavila nova istraživanja koja tvrde da je gejmer danas mlad, perfekcionista, odlučan i dinamičan. Ali profil gejmera menja i gaming industrija. Mnogima igrice odavno nisu samo razbibriga. Ozbiljni timovi radi na razvoju toga. Od onog Angry Birdsa malog do nekih složenih igrica koji su danas taj Call of Duty, pucaju, ne znam šta god. Razvoj tehnologije, da se tu sad formiraju timovi, da oni igraju zajedno, da ljudi iz različitih zemalja provode vreme igrajući te igrice u cloudu, šta god. Ta industrija nije više ono, ja sam imao Spektrum, pa sam imao kasetu, pa učitam sat vremena, pa se onda igram, ali sam ja i tad trošio vreme. To je možda bilo romantično, jer sam ja bio sam sa nekim mojim drugom, igrali smo na mom televizoru. Vladimir i Filip su gejmeri i urednici sajta koji se bavi recenzijama i novostima u svetu videoigara. I za njih, koji su tek u svojim 20. pristup i mogućnosti sveta videoigara drastično su drugačiji od vremena kada su bili deca. Danas je to već malo drugačije, danas se već deca sa tabletima, telefonima, tako dalje, već upoznaju sa svetom igara na nekom nižem nivou, pa posle, ako odluče, prelaze na kompjutere, konzole, tako dalje. Čini mi se da je to bilo sa 4 godine. Moj otac je uzeo polovan računar, tada je to bilo poprilično skupo. Danas su pristupačni računari svima. Igrali smo prvo u početku zajedno igre, posle sam se ja sam osamostalio i počeo da proučavam taj svet. Najbolje igrice za par dana prodaje dostignu basnoslovnu zaradu. Nekoliko profesionalnih gejmera u karijeri zarađuju više od $2 miliona, a stotine na desetine hiljada dolara mesečno. To sada, koliko je ta industrija narasla, govori podatak da je nekih, evo uzet ćemo primjer igre League of Legends koja je veoma popularna bila još od neke 2010. pa evo i do dan danas, koja je u početku ta prvenstva koja su se organizovala, to su bili nagradni fondovi od par hiljada dolara, malo timova, malo publike, uglavnom na tim sajmovima nekih videoigara i tako dalje, a danas evo dolazimo u situaciju da se finala svetskih prvenstava organizuju, na primjer, u Koreji, zakupi se ceo fudbalski stadion sa 50.000 sedećih mesta i tako dalje i prosto veliki novac u igri, znači to su u pitanju milioni sada već. Neke profesionalne ekipe žive zajedno u istoj kući, treniraju i u svakodnevnoj su komunikaciji sa fanovima, ali gaming bajka nije pravilo. Da li će svako uspeti? Neće. Jedan je uspešan gejmer koji po ceo dan igra. I on je upravo taj neki, da kažem, uticajni, koji će da zavede 100.000 drugih koji neće da zarađuju, a će po ceo dan da igraju. Ovi računi upravo na tih 100.000 drugih. Ako pogledate koliko je prodato igrica, koliko je uticajnih, koji su se od toga obogatili. Jako malo. Današnjem igraču je bitno da ima jak računar, može da nabavi specijalnu stolicu kako bi više sati proveo za kompjuterom. A uvek kada se pomene višečasovno sedenje i igranje, stižu upozorenja da preterivanje može drastično da poremeti život. Ja bih rekla da ipak razvijaju anksioznost, naravno razvijaju agresivnost, izazivaju to da mladi ljudi počinju da se izoluju od roditelja i da bilo kako pokušaj roditelja da prekinu igranje, reaguju agresivno i često čak i fizički se obračunavaju sa roditeljem. Mislim da je to deo vaspitanja. Nasilničko ponašanje nije nešto što se stekne, ja mislim, samo gledajući filmove, čitajući knjige, igrajući video igre ili slušajući muziku. Može da bude uzročnik, verovatno, ali ja ne znam stvarno nijedan primer iz ličnog života koji može to da potvrdi. Ja kao neko ko je bio gejmer, kao klinac, mogu da kažem da svest od protoku vremena nestaje dok igrate igricu. Vi nemate predstavu da li ste tu igricu igrali pola sata ili 4 sata. Ona potpuno vas uvuče u taj virtualni svet. I vi se onda kada trznete i vidite, kao daj picu, daj Coca-Cola, znači loše plus loše. Nikad nije to u kontinuitetu, to odmah da se razumemo. 12 sati ja mislim da je bilo maksimum, ali nikad u kontinuitetu i uvek se legalo u 12 na spavanje i budilo se u normalno vreme. Znači i nikad se nije preskakao ručak, doručak, večera, ništa od toga. Znači i normalno fiziološke potrebe se nisu ignorisane. Mislim, stvarno postoji slučajeva danas, svašta postoji. Tako da, ja kao što sam rekao, mora da se napravi uvek ta razlika, znači ne sme se zapostavljati sve to kod vas, čak i kada igrate video igru.
Ne igra se samo kod kuće, ide se u igraonice. Vladimir i Filip ih zovu bibliotekom za gejmere. Tu se igraju igre za koje kućni kompjuter nije dovoljno jak. One su i onaj kontroverzan deo gejminga. Postoje određena pravila, postoje određeni načini ponašanja i različite vrste odnosa i eto, mogu nekada se javi sukobi i može to nekad bude i problematično mesto, nekad može bude i sjajno mesto, mogu da se upoznaju zaista dobri ljudi, sve zavisi. Iako su deo gaming kulture, već se razmišlja o njihovom opstanku jer internet je sve brži i gejmeri sve više igraju u kućnim uslovima. Nemaju ljudi uslova da kupuju neke veoma jake konfiguracije ili konzole i čak da ne pričam na to da su cene igara često nekada mogu da budu i po 6-7 hiljada ako su neki novi i visokobudžetni naslov. Tako da ja mislim da igraonice tačno ulaze u taj međuprostor da mogu da ponude igračima da igraju najnovije igre, plate sat, dva, koliko hoće i jednostavno mislim da neće to još neko vreme izumreti. Što se tiče proizvođača, oni znaju da njihova ciljna grupa raste. Zarada globalne industrije videoigara već se meri stotinama milijardi dolara na godišnjem nivou. Zarađuje duplo više od muzičke i filmske zajedno. I ostavlja gejmerima da odluče hoće li im biti hobi ili način života.